Bravo. A treba da virim ili mogu da proverim sadržinu? Mislim, ako je već otvarano, onda sve ti je jedno, ne? Treba da bude dva džojstika. Drugi džojstik je verovatno ovde. Dobro. Adapter. Konzola. Igrice. Pa da, dobro je, okej. Onda može, da. Sve ti plaćamo? Znam, da, on je platio to, pošto treba da se menjamo, pa...